Ljudi, znači, toliko im sreće, ja ovde da živim, brate, znači, prvo što mi ne daju da radim, da zaradim sebi pare. Znači, ne znam, teraju me na njivu da idem i onda stignem ovde da pošaljem, brate, a ono fazon rade do 6, brate, i nisam stigao da pošaljem. Sve bi stigao još 2 dana ranije da nemam ćaleta takav kao što jeste zajeban i da me jebe sve što radim. Hoće od mene da radim i onda mi ne daju da radim, da uzmem pare, znači da zaradim sebi. Ne da mi svoje pare, ne da mi pare kad radim za njega, ne plati mi, kao radniku. Samo mi govori, bitno da ima šta da jedeš. Videli ste svi na onom videu šta im da jedem, uvek je prazan frižider. I sad neću poslati ovo, nego ću poslati tek sutra. A ako pošaljem sutra, brate, dobit ću pare, znate kad? Tek u ponedljak, a do ponedljaka šta ću jesti, pušiti, brate, pušiću sam sebi kurac, brate, i to je to. Znači, sad fali još neko dođe da me jebe, brate, što sam morao, nisu mi dali ni kombi, nego sam tražio svuda po kući, i onda sam uzeo, našao, brate, znači, ne znam, ono više šta. Znači, najbolje da tražim, brate, moj deo kuće, pare, brate, da se iselim odande, brate, živim svoj život. Ovo nije, oni, znači, oni hoće da ja ustanem kad oni kažu, da legnem kad oni kažu i da radim što oni kažu, pa ne može tako, jebite se, pušte mi kurac. Znači, malo strpljenja imam, braćo, znači, ako sve bude kako bude, neka da Bog da bude dobro. Ali, braćo moja, već sada, već znam, rekao sam, znači, ja kad nešto kažem, ne govorim za džabe, znači, već mi preko kurca, fali mi samo neko sada dođe, nešto da mi kaže, da me zaustavi, da uze mi da ga upucam, brate, da ga ubijem, znači, da ga sahranim i da odem u zatvor, i da izađem za 10-15 godina, brate, i onda da budem najveći klošar, eto, oni hoće. Ili ako se ne slupam negde, brate, usput. Sad je ne znam koliko sati, jako je rano i neko mi rekao da izađem, brate, ne znam zašto, ja sam izašao, nema nikoga. Nešto mi sumnjiva ovaj kola naprijed, vidim šta je. Inače radim prozor, ako gledate live, dođete svi na live. Steva Stolar tu live vam, hvala Spaletu na 33 evra donacije, hvala Pandi što je postao member. I hvala Soku što doniruješ 5 evra. I hvala na sponzorstvu. Imamo novog sponzora, by the way, više o tome neću sad ovaj put da pričam. Tako da, eto, nisam mogao da spavam, brate, i probudio sam se. I, ono, odlučio sam da radim. Evo ga, moj brat. Idem buroz ulicom ovako, vrate, sve išem širom, vrate, ljudi me gledaju, krste se. A? Pa kasni malo, šta sad, ne možeš da uđeš i da odeš iz tebe, bude, možeš da uđeš na kafu. Ne moram da sjediš, ne mogu. Ajde uđi samo u tre bicikli, ne moraš, nemoš tu da ga ostaviš, čudno izgleda. Samo ga je sam, ajde. Mene mi se. Kako me nerviraš? Ćao, hoću cigarete. Koliko je, hoću pravi box tops. Ćao. Evo bravo, reklamu baš za Bond ili imaš i drugi? Jeste, ovo je za LM, ću ti dati hvalič, pošto nema ništa. Ti radiš ono za sve, ali... Šta je radio? Prekrio sam kogu paru kogu. Ništa, ništa, to ti je potrebno. Duška! A mogu nešto ti znamo? Možeš. Pošto... Ovo ćeš ti da ne sklonimo da žena može. Ja inače na YouTube-u, ono.
Oni će sad menjati nešto, sad ne znam tačno šta, ali u suštini kontaktirat će da bude neki hit. Pa možda mi otkriš sve kako. Aleksandar, radi? Štika. Radim. Šta? I broj telefona. 061-17-1-2-1-7-1-2-195. Tvoj YouTube kanal, ono zove reklamu ništa. Pa, mislim, ne radim do trenutno, ali... Pa dobro, možeš ponećeš dole do spoda, ja ono radim reklamu, sam to u Instagram, ono prodam follower, te i dajde reklamu, sve. Dobro. Ja imam firmu za to, pa... Dobro, hvala. Imaš moj broj. Hvala. Nemo na čemu. Ćao. Ok, 49 sati sam budan i... 50 sati sam budan i sad idem da donesem mom komši da proba ovo. To je to. Malo sam prosao. A? Ovo, te jeba čaka, ima da bude matos. Nećeš. Če, hajde. Meni. Iš. A? Gde si? Uži malo veći gutelj, veruj bi. Uži veći gutelj. E to, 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 to. Višnje ću da pojedeš ti. Neću bacaj. Neću li, ali višnje su kad ih pojedeš, uuuu. Evo odmah, meni odmah, to ti kažem, uzmi veći gutelj, drži malo usta i onda progutaj. To, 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 to. Evo meni već noge, vu. Dobro, sad ti oko zrače malo zrači. Tebi nije jaka. Pa kako nije duho? Jače nego ona tvoja. Evo ti ovo, ja ne mogu. Imam da zaspim, moram da radim. Čekaj da. Čekaj, od tu. Pa i samo na čaš rena da me ne ubije. Ovo je čika Brane, moj komšija, dobar prijatelj koji mi pomaže svaki put kad nemam za cigare. Da mi, ja njemu dam. Sad imam cigara bi bila dobro. Već. Sada ću da kažem i da donese jednu čašu za prespo. Da. Neću moći da dođem. Popi to ovo, celu čašu. Popi. Popi ovo sve. Ja bih popio sve ove, ali jaka je. Moram da radim. Vidi, imam i vidi. Za kafu. Eto. Češ je da ovoga malo da srkaš? Nemoj, nemoj, neću ovo da ručam. Ti da ti dobro nek prespe, ono. On je upaljač. Aj, ja imam zlatan. Češ ti? Koliko pobušiš dnevno? Cigare su luksuz. Ti mi kaže. A? Ti mi kaže da su luksuz. Pa... Svašta nešto luksuz. Svašta nešto luksuz. Miljo!
ovdje vam. Daj jednu šolju izruči to, te višnji tu rakiju, jednu šolju. Pa da, sipate da ja uzem moje ove. U kafe nije šolju jednu. Tu, za šta se radi na prste te pita? Ne. Ovdje. Pa to je od farba, to je... Ovo je git, što gitujem, što farba. Ja neko ispeku si. Ne, pravim prozore, termostaklo. Mm-hmm. I ovo je taj crna boja. A ovo žuto, ovo to je git. Ima se zadjevača, ima. Ima, sve to skine. Kako će ovo da prođe sad sa kolicima? Neđe ti ovam vidim. A niste razmišljali Čikabrana u starački dom, da? Ili da platite neku da vam pomaže? Ko? Pa vi. Pa šta će ovo starački dom? Kad imam... Pa da, ali da platite nekom da vam pomaže. Pa to imam zvanje za to. Da, ali preto vidite sad. Ste razmišljali da kupite onu električnu? Kolicu? A? Ne? A na koliko to kada? Koliko košta? 300 evra kada. Pa šta? Odakle mi te pare? Imaš 37.000. Nemoj da daješ nikom. Štedi svoje pare, tebi trebaju. A šta ću da uložim? Imam ja drva. Vidi, slušaj, čekaj. Čekaj ti kažem, ne da ti dam. Vidi, ja idem donesem drva, ja ih sečem sve u komade. Ja ti ih prodam, koliko ti tam platiš, ja ti dam duplo jeftinije. Dobar dan. Dobar dan! Šta je on? Šta je on? Šta je on? Znam, njegova žena Schneider. A umrla je. Umrla je? Pa dobro. Ima sina Gorana, pijam tako koji je. Dobro. Vidite, ja mogu da vam drva sredim za duplaktini. Dobro drva da grej. I sečeno u komade da vam složim, vidite, da vam složim, da vam isečem, duplo jeftinije. I da ti sve u gajbe stavim i da ti svaki dan dođem, slušaj me dobro sad, da ti svaki dan dođem, treba koliko? 3 gajbe drva i sečeno sitno za potpalu, krupnije i krupno. Po 3 gajbe da ti donesem, ili koliko treba zimi? 2 ujutru? A ne znam, hej. Čekaj da ti kažem. Ne mogu mi kažeš ništa, ko znam da su... Koliko kubik ide drva? Ova bukova, bagremova, idite na 2 kubika metra. 2 kubika metra. Neće pomeriš. Dakle, neće. Ovdje su jaki, mladi. Pa da. Bravo, Miško, si dobar? Dobar dan. Ovaj... A koliko je, koliko para, to? Neću da ti pričam ništa unaprijed. Unaprijed je pomračina, slušaj ti šta li je čovjek. Ivo gleda. Ne, ali primjer, slušaj, ti ako platiš kubik 10.000, ja ti dam za 5.000 i sečem, složim i unosim svaki dan zimu. I čistim ti sneg. Slušaj me, sine, moj. A, 53 sata posla, malo noge odmaram, novi masaže.
Nemoj da baciš, ja pijem. Daj moja kafa što si mi iskuvana. Koja je kafa? Što si mi iskuvala one dve. Meni treba moja šolja. Jeli. Čekam sestru da dođe da se slikamo, sprema se. Ja fazujem da izgledam naveta. Sve živo boli. A ona, brate, lepa. Baš je bila onako slatka sa onom kosicom, uzela nove naočare što sam pričao. Kad joj je nestašna kosa. Da, kad je nestašna. Ja volim, ona voli da je pedantna oči. Ne, onda je baš ružna. A je, meni je lepo kad je onako razvoj. Ala prija, ovo čovje. Ovo još i greje. Uuu. Baš su me butine i bolele najviše. Dana, za koliko si gotovo, moram da idem da radim. Pa ne mogu da idem da radim. Jel čekam tebe? Šta? Domičika brane, a pet cigara. Sa svima. Što? Samo daj par. Dobro, čekaj, čekaj, bran, imaš 50.000 struje, nek ti je koliko struje? 5.000 mesečno. Ni toliko. Pet. Voda, ima, pet. Ima, ima, i kredita, mi mi platimo, i to je platimo. I ti imaš kredit? Ja ne. A ona ima. Koliko je mesečno rad kredit? Pa da, šta ja, 5.000. Pa dobro, opet vam ostane, čekaj, bran. A čekaj, lekove ili to? Pa i lekove. Koliko lekova od pula? Pa otko znam, tad bi te i meni. Dečko, u svemu si sretan, samo ljubav, toliko nisi zadovoljan. Ja. Sa početno slovo na mojina s, koga imaš? Na mojina s. To je pravo ime, vi ćete Zora Radimak, nego na pravo ime Krčino. Dva puta do pasnog života se bio ko nas je živo, sto Bog te sačuo, ne? Da, imao sam 8 puta da umrem, puno. Puno obožava ženske osobe, crnomanja si nego plave si, ne? Volim i plave, ne. Volim i crno. Ne, žensku osobu što imaš nije u blizinu, malo ti u daljini. Da. Želio bi na jedno putovanje otići, otićeš. Da. U veliki novac, u veliku sreću, u veliki dobitak. Da. Prvog sina ćeš imati na srce, sine. Dobro. Neki ožiljak na sebi imaš sa tim ožiljkom, nije te majka rodila se, ne? Imam puno ožiljka. E, tisni malo ruku i poklopi svog novca, malo krupog novca papirnatog koji nisi razmenio, mi ti se na ruku došao. Meni da stavim na ruku? Da. Dobro. Opa. Jedi bre, jedi. Ima. Tani, pusti to sa meni. A nama nešto mi da jedemo. I već u tvoje glave. Šta već u moje glave? Vidj moja glava. Ha. Ova levo je veća. Slika. E, moramo da idemo po frižider što sam kupio. E, ovo su još žive bre. Pazi, ima da iskoče. Ima da te porede, da te udari, te lupi šamar s repom, nešto. E, da pokupim ono ribu s koja, da. Ima mačka da je pojede, brzo. Neće mačka. Brzo, požuri. Neće da jede mačka ribu. Oće, mačka neće da jede ribu. Neće. Pa ti stvarno ne znaš šta pričaš. Pa ne, nego luda je mačka. Luda. Pa normalno kad jede šnicle. Eno, neće, eno bila na, eto. Rep. Rep je ukrala. Pa da.
Eno zvoniš. Pa idi javi. Ribadžio. Ko zvoni? Ti. Rekao sam svakog juna, svake godine juna, bar 10 dana ću proći ovuda, ako se bude ispunilo to što treba sve da mi se ispuni. Čine ti se ispunjava, sine. Svaki put kada se vidim, davam crveno. Slušaj, nemoj me poceljivati, ja sam ciganka, niti svog novca, nisi trebao da uzmeš ti 500 dinara od mene. Ne, nisam uzao. Uzao si, bala. Okej, tražimo Mikija. 100% gore. Ej, zvao sam Peđu. Ej, ide mi kako pričam s ovom devojkom. Snimaj me tu na kameru. Kao, šta da stisnem? Neću da ti snimam, mene sramota. Ono ti bijem, snimaj me sad.